ljudi. Ja se izvinjavam, da se ne plaše ljudi. Ne oni, ako su neko proglašen tajkun, a zna se kako je, da je na pošten način stekao. Ima i takvih. Ali ovi koji su državnu imovinu i državne resurse uzimali zarad lične koristi, firme, privatizacije, ti, da ne bude zabune, da se pošten narod ne boji. Onaj koji je iskren, čist i pošten, čega ima da se plaši? Čega? Ako je ispravan. A treba da se plaše oni koji nisu ispravni i koji znaju šta su uradili u proteklom periodu. To je suština. Imate Bačku Palanku. Zašto samo nije bilo u interesu nekome tolike firme da se dovedu pravi investitori, da se uradi dobro za građane Bačke Palanke. Da krenu neke firme, mi se kao dičimo, imamo jedno od najjačih privreda. Kojih? Ako uzmemo Nektar, Tarket, Sufle, što se svi diče, evo mi imamo. Šta je? Niko ne spominje Majevicu, Nopal. Merkur ovi samo spominju u predizbornoj kampanji i 600 nekih izmišljenih radnih mesta sa 1 evrom neko da kupi fabriku. Pa imali smo... To je ono pitanje što sam ja postavio. Da li dobro dati nekom za 1 evro pa da ljudi rade? Ali mora imati program i projekat. Koliko, ako je 1 evro, da li će on zaposliti 500 ljudi? I da li država neće dati, da li on ima kapital, da li ima novac, a ne burazerskim nekim tajkunskim stvarima da se služe. A zašto onda svi oni nisu u istom košu? Ja se sećam tamo pre nekih 10 godina i Srpski pokret obnove je spominjao gospodina Kostića koji je za 1 dinar, opet ću se pozvati na tu opštinu našu susednu, za 1 dinar je uzeo onu šećeranu. Isečeno je sve, oprema i ta šećerana je sad samo spomenik jednom vremenu gde je radilo neka trećina ljudi. Upravo smo pričali o tome sad. Idu svi naši ekonomisti, svi naši političari na Kopaonik kod gospodina Kostića na poklonjenje. On nije, gospodin Beko i on sede na tribini i pričaju o razvoju ove zemlje. Ja ne bih rekao da idu na poklonjenje. Pa, idu... Premijer je rekao, nisam znao da li smem da dođem ili ne smem da dođem. Imate sad situaciju i gospodin Aleksandar Vučić je izjavio da su već svi sa one druge strane fronta spremni za 1 dan da se ujedine. I to sam hteo da vas pitam, šta znači to? Mislim, parafrazirat ću. To su mnogo opasne stvari za građane Bačke Palanke i za građane Srbije. Mnogo opasne stvari. Zašto? Pričali smo u protekle 24 godine. Dokazivali smo mnogo puta šta se radilo i na koji način. Interesi su njihovi, izgleda večni. Svi ti koji su bili u tim nepopularnim merama zarad novaca nekog tajkuna, spremni su da se udruže i da Srbija ne ide napred. To su mnogo jako ozbiljne i opasne stvari. Zato molim građane 16. da izađu u što većem broju i da zaokruže broj 1, Aleksandar Vučić, budućnost u koju verujemo. Ne smemo dopustiti da tajkunska država nas vrati u mulj, blato i ono sve što smo bili proteklih 20 i nešto godina. Jer ovo je zaista budućnost, kako nas, tako naše dece, budućih pokoljenja. Ako nismo uspjeli nešto za nas da uradimo, moramo mladom naraštaju omogućiti da može da živi i da se ponosi što je u Srbiji. Aleksandar Vučić i naša koalicija pokazali su spremno uz dovođenje novih investitora, ali zaista novih, svetskih, renomiranih. Prvi je Mercedes. Imamo stručno, znanje, pametne ljude, inženjere, gde je jedan nesvakidašnji događaj, lično znam i proverio sam, direktor Mercedesa nikad nije došao na bilo koji skup u vreme predizborne kampanje. U vreme ni predizborne kampanje, ni u vreme
bilo kog događaja u svetu, a došao je u Srbiju, zato što su naši stručnjaci, naši inženjeri, naši radnici uradili posao pre roka, svih rokova. Došao im da ih čestita i da zahvali. Znači imamo potencijal, imamo kapacitete. Mnogo puta smo isticali do sada, pogotovo ja, da je naša država, kao i naša opština, bogatija nego i Evropska unija, i Rusija, i Amerika. Samo nam treba organizacija, institucije, pravo i zakon. Evo vidite, Aleksandar Vučić dovodi, pravi Beograd na vodi. Mnogi se sa podsmehom na to gledaju. Pa jeste vi prošli kroz Beograd gde čovjek hoće da napravi taj Beograd na vodi. Imate romska naselja, imate pruge koje su iz ne znam više kog veka. Jedno ruglo naših velegrada, lepo naše predstavnice. I to nekom smeta. A zašto? Zato što se nisu oni setili da to naprave. Ja jedino vidim taj razlog ljubomore, sujete, ali to vodi samo u propast države i naroda. 200.000 radnih mesta gde će biti uposleni ljudi. To nekom smeta. Zašto? Da bi sutra živio i da bi imao da prehrani svoju porodicu. Malo je mnogo, 200.000, gospodine. Pa iz sredstava informisanja sam... Setio sam se one priče kada ste vi komentarisali kada je trebao da se pravi čuveni hotel ovde na Dunavu sa bazenom i to sve, kad je bio projekat, pa je bilo da će biti, ne znam, da će 250 ljudi se tu zaposliti. U kom hotelu, kaže, radi 250 ljudi. Tako da, Ne, niste me dobro shvatili, iz sredstava informisanja da će raditi, a ne biti uposleni. Da bi razjasnili stvar. A što se tiče isto te bajke, oko tih hotela, to je isto bila nepostojeća maltene firma, to smo i dokazali, koji je suvlasnik bio neki čovjek sumnjive biografije, koja nije imala pare na računu, lep je bio projekat, ali u današnje vreme se sve može proveriti lako u zemljama zapadne Evrope gde postoji sistem. Nažalost, kod nas je moglo sve zato što nismo imali sistema, ni institucija, nismo imali ljude koji žele zaista da urade, da odrade i da se dobije rezultat. A sad ih imamo. Evo, gospodine Karanoviću, da polako, baš lepo smo mnogo podataka rekli. Može, ali kratko još jedno pitanje sam mislio da... Pošto vidim da svi predstavnici opštinskih odbora političkih partija ovde u Bačkoj Palanci se preračunavaju koliko će dobiti ovde na lokalu, a ne koliko ukupno na republičkim izborima. Šta vi očekujete ti rezultati na lokalnom nivou, da li će ustalasati malo i tu lokalnu političku javnost, neku možda lokalnu političku koaliciju? Jer prirodno je da vi kao opozicione stranke uvek smatrate da treba neki novi izbori i tu ste vi sad u nekom malo i problemu, jer ovde ste u koaliciji, ovde, tako da šta očekujete tu, ali kratko? Očekujem zaista i da mora politička scena opštine Bačka Palanka brzo da se menja. Kad to kažem, sve ovo navedeno, okove moramo da skinemo i u opštini Bačka Palanka. A onda mora da se raspišu neki izbori. Nadam se i bit ću jako sretan kad se to desi, da bi i mi punom snagom poveli Bačku Palanku napred. Bez toga neće ići napred. Imamo nerealne ideje, bajke, zavlačenje naroda, to nisu investicije, to je šarena laža. A od toga narod nema koristi, građani Bačke Palanke. Jedan novi most po standardima Evropske unije, 5 km mora biti od drugog. Pa nisu u stanju da osvetle ovaj most, postojeći. To nije naš, to je... A kako nije sa naše strane? Ne da se napravi novi. I u zabludu dovode građane Neština i Vizića. Onaj put, čuveni Erdevik, Vizić,
3 kilometra nisu asfaltirali 20 i nešto godina. Nije ni moglo, jer nije bilo ni projekta. A ko je kriv za projekte? Za čega su plaćali te ljude, čuvene stručnjake koji su sedeli u opštini Bačka Palanka, primali platu na teret građana, zašto nisu radili projekat? Evo, neka objasni neko. Za čega su oni plaćeni? Za čega svi ljudi moraju da plaćaju sve obaveze, a oni da su plaćeni za koji rad? I ko vodi ta preduzeća i ko ih je vodio u poslednjih 20 To je ono što ja kažem, malo ste tu sad u problemu, jer s jedne strane ste u koaliciji, ovde ne možete nismo u problemu. celokupnu opštinsku vlast. Naprotiv, nismo u problemu. Ja odgovorno tvrdim da bi Srpska napredna stranka, to sam rekao i na početku emisije, u opštini Bačka Palanka sa novim koalicijnim partnerima mnogo više napravila nego sa sadašnjim. I 10. put ću ponoviti, okovi se moraju skinuti da bi se išlo napred. Dobro, gospodine Karanoviću, ajde još jednu poruku za naše sugrađane, pa da završimo i ovu emisiju i ceo naš predizborni ciklus emisija Jasno nejasno. Pa, bila me velika čast i zadovoljstvo što sam, da tako kažem, zatvorio ovaj predizborni ciklus do tog ćutanja koje počine od 12 sati i svega ovoga navedenog poručio bi građanima opštine Bačka Palanka i za listu broj 1 Aleksandar Vučić, budućnost koju verujemo, da se opredele svi, jer to je jedina lista koja može da donese boljitak kako Srbiji, tako i Bačkoj Palanci. Da nas ne zavaraju ni ove prognoze, istraživanja, nego da svi moramo zaista taj dan u nedelju da povedemo i rođake, kumove, prijatelje i svi da po svojoj savjesti glasaju, a mislim da smo dočarali građanima za ovaj period i da nam mogu dati sa sigurnošću poverenje. Hvala vam lepo, želim vam uspeha. Hvala vam. Poštovani gledalci, evo, završena je i poslednja emisija u predizbornom ciklusu emisija Jasno nejasno. Nadam se da smo uspeli da vam pomognemo bar malo da se odlučite za koga ćete glasati u nedelju 16. marta. Ono što mogu ja, eto, iz ličnog iskustva da vas zamolim i da kažem svoje mišljenje, izađite ipak na izbore, jer izbor je na vama. Ako ljudi ne izađu, onda kažu nisam ni za ko glasao i šta smo time dobili? Pobegli smo od odgovornosti, svi su nam krivi, a mi nismo, a imali smo pravo izbora. Dakle, ja vam se zahvaljujem na pažnji u sve ove 3 nedelje. Nadam se da nismo bili zamorni i da ste čuli interesantne sagovornike. Mi ćemo i u nedelju uveče raditi uživo emisiju Izbori u Srbiji. Koleginica Zvezdana Maksić i ja bit ćemo vaši domaćini, tako da tamo negde u 20 sati 30 minuta budete u nedelju uz naš program, a sada u zahvalnost koleginici Josefini Vasić koja je realizovala ovu emisiju. Želim vam sve najbolje, ostanite dalje uz naš program i do gledanja nekom drugom prilikom.